Šta da radim sad, mislim. Nisam ništa loše rekao u suštini. Ja, kad bi po defaultu gledali, ja ne bi trebao sad se izvinjavam. Ali hoću budem čovek i stvarno kažem izvini te za bilo šta što sam loše rekao, ako se neko pronašao uvređeni. To se sve opšte shvatilo i uopšte nisam imao takvu nameru. Poenta moje priče tada je bilo da, na primjer, muzika youtubera i muzika muzičara ne može da se poredi, jer opšte gledano je muzika youtubera, to je dečija muzika, to je zabavnog karaktera. Što ne isključuje mogućnost da youtuberi rade ozbiljne pesme. Na primjer, što kaže Andrija Ruža Rupić. Ruža Rupić je sjajna devojka, sjajna pevačica i stvarno se trudi i sve je to super. Na primjer, evo Andriji Jo sam ja napravio pesmu ozbiljno, to je sve super. Ja sam upoređivao samo kao dečije pesme i njihove ogromne bumove. To nisam imao uopšte lošu nameru i želim to svi da znaju.